Da, to mi ful zanimljivo bio. Vidio sam i spot, sjećam se toga čim je izašlo sa Vasom, jebote. Da, tu i Vas. Možeš da. Nešto reći o tom ljudima? Pa mogu da kažem, znaš kako, to je bila sve priča zbog Dizel astronauta, znaš, znači to je baš bukvalno bilo i ja sam dao ponudu, nije me niko zvao. Razumeš, da se razumemo. Nije to bilo, ovdje su, tu ima mnogo jakih izvođača popularnih na kanalu i radili su te muzike, ovo ono. E tu sam ja dao ponudu jer sam, i otvoreno sam rekao, mene ne zanima hit pesma, imam dobru pesmu koja se meni sviđa, mene zanima promocija Dizel astronaute, želi ja gurnem i želim da se dokažem da mogu da napravim nešto da bi mi kao ekipa posle dobili jednu kultnu balkansku scenu u velikom filmu kao tuneri, da kažemo. To je bila svrha svega. Znaš, i napravilo se to, nikad se u životu ni za šta nisam iscimao kao za to. To u celoj svojoj karijeri, razumeš? A šta je bilo? Pa, mislim, to je 4-5 gradova snimanja. Ako pogledaš taj spot, razumeš? Znači, ako da, baš je produkcija mega. Da, je. Ako pogledaš taj spot, ne sad manji produkciju, to je opet tata Sava. Znači, to sve zaboravi, razumeš? A, Sava je radio to je opet produkciju. Sava, tata, razumeš? Snimao je jedan drugi momak, ovo ono, Sava je na kraju za tu produkciju, što kaže, zadužen. Ali ako ti sada tu pogledaš, razumeš, sad kad vratim film, znači, na izgled kao da je parkirana su dva auta, crna, razumeš, znači, ovo ono. Ali doterala ih je SLAV služba, to su, znači, to je, uključeni su ljudi koji su tu doveli. Onda kada ulazim u ono dvorište, to je u Šapcu dvorište, kopa se rupa, razumeš, došli su ljudi da kopaju rupu, išli smo dole ona svetla, to je između na šljunkari, između brodova, razumeš, je osvetljeno. Na brodu on peva playback. Znaš koliko je priprema? Oni trotočkaši su specijalno pravljeni da bi stigli na snimanje spota, razumeš, svetleći, ručno pravljeni. Kombi je pravljen, žuren. Znači, 10.000 eura je potrošeno na kombi da bi stigo za spot. Čekaj, jebeš me. Ne. Pokrije cijeli spot koji je. Strašno, razumeš. Mislim, na kraju taj kombi... Kombi je koštao 10.000 eura, prodat je za 4. Bosno. Znači, a... Mislim, kod nas je spotovi snimaju za 3-4.000 eura ukupno. Ne, snimaju se to, nego kažem, ovo je bio projekat viši za Dizel astronaute, razumeš? Mislim, uključen je, ja sad kad vraćam film, šta sve tu imaš? Ti imaš tu u Zlatari, razumeš? Ima, znaš šta je sve tu, iako to ne može da se predstavi, trajkeri, vožnja dole kroz Vasinu ulicu, Zvezdaru, automobili, dodaje se roba. Stvarno smo se jako potrudili i na kraju smo stvarno preterali. Kada je završen projekat i glavni Miloš Avramović je rekao, a brate, mislim, toliko smo ga izbrendirali da je prešlo sve grani, a stvarno jeste. Znači, rekao si, brate, da hoćeš da gurneš. Kaže, brate, ja nikad u životu ovoliko marketinškog prostora nisam video. Znači, kaže, brate, ovo jedino da mi platiš, brate, da, ne njemu, da platiš 50.000 eura produkciji, razumeš da ovo izađe ovako. Kaže, do te mere, ali ja stvarno jesam. I tu što smo motoservis u Šapcu, ne ide reklama, nego ulazimo i veliko iznad motoservis beli, razumeš? I sve se vidi, ali to je bila svrha. Ja sam rekao, meni ne treba muzika, nego meni treba da se vide Dizel astronauti. Zato je i pozvan Vaso, razumeš? A sa Vasom u kombiju ti sedi Copinjo sa početka podcasta od kojeg je krenula ljubičasta boja. O, nisam to znao. Da, on ti, znači u sceni kada sedi sa Vasom, taj Copinjo je, tako je počeo podcast, on je pokrenuo ovu celu priču. Tako da bilo je ono stvarno i onda sam ja rekao, ništa brate, bluruj sve. Da sad se s čovekom, ako izlazi, gotovo, pucaj ćorak, ako izađe... Pesma da je bila hit, mene ne bi zanimalo i nisam time postigao zašto je napravljeno. Ako sam već se dogovorio da ide na Južni vetar, mogu sam da izbacim kod sebe tako kako jeste, ali je mnogo gurnuto Južni vetar, ovo ono. To je Šabac. Temerin. Svuda po Beogradu. Ljubljana. Mislim, Šljunkara, minus, zima. Znači, pa sam posle morao da menjam spot, uzao sam najjaču ekipu DJ-eva da svi puštaju muziku tu. I on je rekao, brate, izbaci nas iz spota. Došla je cela ekipa, izbrendirala, napravila sve da bi se vidjelo da smo DJ-evi tu. Meni ne treba da budem... Nije sad rekao, ali kao da budem plesač u spotu, kao da glumim, da puštam muziku. Došli smo, nije bilo svađe, nego sam rekao, ja ne mogu da stavim, brate, razumeš, NS Party Team. Znači, mi smo stavili veliki bioskopsko platno, smo napravili na Šljunkari među brodovima, gde je bila vizualizacija, baš zbog toga. Ali eto,
I onda je tako, puko je čorak, bukvalno, ono, napravljen je ono metak i puko je čorak jer nije bila svrha. Ali eto, zanimljiv porakat za, za pamćenje, ljudi dobro, ga vole. Dobro, vidio sam ima dosta, mislim, sad, okej, okay, nisu, imam par miliona pregleda, ima sport. Ne verujem da ima, ne bi rekao. Misliš da nema? Nema sigurno. Ako ima milion, to mu je puna kapa. Ja mislim da ima sigurno dva. Nema veze, razumeš, ali nije bila svrha. Gledaj da ti kažem, ono, svrha svega toga je bila da bi to imalo jedno 50.000 pravih pregleda za naše ljude koji su trebali da budu deo priče. I bi bilo skroz okej. Okay. A ovako da imalo 10 miliona, nema nikakve svrhe, znaš. Jer tu nemaš nigde ni logo, ni ništa zbog čega su ti...